Hajde bre, ulaziš, šta si napravio facu kad imaš zatvor? Hajde, vesu. Dobro, znam da nije deluks hotel, ali može da posluži za prvo vreme. I bre, Johnny, pa šta je bre ovo? Gajba. Kakva gajba, bre? Po mom zavičaju svinje imaju bolji smeštaj, bre, čovjek. Pa, brate, ti se vrati u tvoj zavičaj. Ovo je Beč, Vijena. Znaš, pošto ovde stampa još luksu za njega. Ama nisam tražio neki luksuz, ali ovo nema smisla, bre, Johnny. Pa šta je, bre, ovo? Brate, pove, samo za prvo vreme, dok ne nađem nešto bolje, bre. Bre, iseče me. A bro, da neko spava? Znam, zato i nemo da ga budiš, bre. Osim toga ima gadnu navrku da spava golokurasno. Nemo mi se šetka ovde da ubijem na licu mesta, e. Čekaj, ko je ovaj? Vule, bre, naš čovek umora, pa spava, nemoj ga da budu. Ama dobro, neka ga nek spava, nije problem, nego mislim, gde ću ja, gde ti je drugi krevet? Nemaj, ne treba. Da spavam s njim u krevet? Nemoj, moli, teža, nemoj, ma da dolazi u obzir kakvi čoveč, ma kakvi, ne, ne dolazi u obzir. Čekaj, bre, čekaj, ti kajem, ne, sad će onda ustane, ide na posao, krevet slobodan, ti knjavaš, iba. Čekaj, a kad se on vrati? Ne, onda ti ideš na posao, on knjava. Razrađena šema, bre, nema frke, bre. A šta ja to radim noću? E, ti nisam rekao? Ne, bre, Johnny, nismo razgovarali, ja... Slušaj, brate, radiš kao noćni čuvar. Noćni čuvar? A, ne dolazi u obzir. Nemo, pa što ne reče Johnny kad smo polazili, bre? Pa što mi ne... Ma kak mi ne dolazi u obzir, nemoj, molim. Ma kak... Ne do... Ali ima nešto drugo? Ima. Da ugradiš silikonske sise i da igraš na šnipku. Čekaj, i šta ja to čuvam noću? Gradilište. A šta se gradi na tom gradilištu? Jebem li ga pa, nisam ja inženjer, bre. Neka zgrada tržni centar. Ma, šta te boli kurac, bre? Važno je da se dobro plaća. A koliko dobro, bre, Johnny? Vrlo dobro. A što ne, odlično. Polako, bre, Vukovac, tek si došao, bre. Čekaj, bre, Johnny, pa ti znaš da ja imam diplomu pravnog fakulteta. Imaš diplomu? Ujebote, pa to odliv mozgova iz Srbije je. E, si je pona? Jesam, evo tu je u torbi. E, s njom možeš dupe da brišiš. Čekaj, bre, Johnny, pa dole meni, dole si mi pričao drugu priču. E, ne znam šta sam ti pričao, bre. Pa ne znaš, izlapeo si, a? E, brate, nema druge priče. Rekao sam, dođi, ću ti pomogne za prvo vreme, za gajbu, za posao. Evo, gajba, evo posao, sutra da se javiš na ovu adresu i vidi, brate, ovde ti je kenjara, ovde ti je kuhinja, rešo kuhinja, šta već, ovde ti je orman, tu posle možeš stvari da staviš. Ma daj bre, šta ti objašnjavam bre, mangup si ti bre, znači ćeš se, znam te ja. Izvini, morao se javi na mobilni, a ovde u ovaj podrum ima slab domet i mora da izađe napolje, brate, dobro, vidimo, dobro, se, ne, vidimo se, ne, čekaj, ej, ja, Johnny, stani samo da pitam, Johnny, ej! Stani sa čeka, Johnny! Što me zajebe? Jel otišao? Molim? Jel otišao tebe? Meni kažete. A to posto imam li? Samo sam ja. A onda tebi, jel otišao? Ko, Johnny? A jeste otišao. Obavezno da prebrojiš prste kad se rukuješ s njim. Daj mi kaluđericu za evo. Znamo se 100 godina iz kraja. Znate se iz kraja i opet te za evo, a? Ma nije me za evo. Nije me za evo, našu mi stan. Doduše nije nešto, ali bar je džabe. Za evo te, za evo te. Nema ovde ništa džabe. Ovde kad nekom cigaru potražiš, on ti jednom rukom pruža cigaru, a drugu ruku pruža da uzme 50 centi. Nema ovde ništa džabe, povrati. Jel te, a koliko je stan? Po 200 evra, plus troškovi. I bre, 200 evra za ovu rupu? Dobro, ja sam ovde samo privremeno. I ja sam. A koliko ste vi dugo ovde? Da sam nogu slomio, do sad bi mi novo izašao. 3 godine.
A gde radite? Radimo na onom istom gradilištu koji ćeš ti noću da čuvate. A, ma dobro, to je samo privremeno. Ja sam, znate, pravnik. A, tako. Ja sam, znate, ekonomista. Vukašin Vule Jovanović. Diplomirani. Do dolaska ovde nisam zidao ni kućicu za kućicu. 3 godine ste ovde i niste našli bolji posao. Ovo je bolji. Pa dobro. Ja sam, znate, radio. Radio sam ja na gradilištu, radio sam u jednoj firmi. Firma jedna građevinska. I ali znate, rasprodali firmu, kupio neki tajkun, raznesoše sve iz firme, sve živo. Počupaše čak i radijatori zidova. Radijatore, cevke, šipke, sve odnesoše. I svi smo ostali bez posla, znate. Ali ja sam među vremenu radio sa ove 2 godine. Radio sam za ove 2 godine sve i svašta. Malo po buvljacima, malo suni, muni, čarape, gaće. Ludno drugo. Pa onda sad ukinuše vize. Ukinuše vize pa rekao, ajde što da ne dođem ovde kad su ukinuli vize da zaradim neku kintu. Čisto da pokrenem neki biznis dole. Šta je da radiš? Robu, oružje, beloroblje. Ma ne, nije to za mene, nisam ja taj tip, znate. E pa ako nisi, onda zaboravi na ono, privremeno. Ma dobro, tražit ću ja politički azil. Politički azil? Tebe majka nije dojela ili tako nešto, a? To te Johnny napalio? Ne, to sam se sam setio. A sam si se setio? E pa, ać, buraziru, baci ruku. E, dok ti nisi došao, ja sam mislio da sam ja najveća budala. Sad kad sam tebe upoznao, mnogo mi je lakše. Što bre? Još pitaš to? Kako reče se zoveš? Aleksandar Petrović. A to, u razredu, nemam mnogo vremena da ti objašnjavam. Žurim za posao. Kad porasteš, kaže ti se samo. Valjda. I slušaj, nemoj više slučajno da mi gasiš radio dok ja spavam. Ajde, dobro. I bre, ovde su svi ludi, ili im sipaju nešto u vodu za piće, majku je njebe. Mog se skinem za 5 sekunde, kući. Vule, nemoj da se zabavaš. Nije ništa smešno. Smešno, bre, nego ti ne kapiraš. To te Johnny napalio kao ja spavam go i te fore. Jo. Slušaj, cele noći šetam po gradilištu.
Ti se bre zaposli ko ležeći policajacima, ti bude lakše. Znaš šta je? Ne osjećam svoje noge. Ja tvoje osjećam. Odmah dogoj iz cipela. Odmah. Čekaj bre Vule, pa kako da spavam u cipelama? Ne interesuj me. Kad ja odem radi što hoćeš. Obuvi cipela. Brzo. Čekaj, smeta ti da se ja izujem, a ti svoje čarape držiš na sred sobe. Tako treba. To je po feng shui. Bre Vule, kako bre možda spavaš uz ovako glasnu muziku? Tako lepo. Naviko sam doli kod nas kuće mi odmah pored kafane. Sa živom muzikom. Tu pevaljka, tu pojačalo, pa ili se navikneš ili ne spavaš. Aha. Ja sam se navikao. E pa ovdje to ne mora da trpiš, da znaš? Ne moramo, loću. Cepne muziku do daske, pa kao da sam kući. Nostalgija je čudo. Ja, bre, Vule, slušaj ti kažem. Sve sam se smrzao. Sve sam se smrzao. Jeli, kako ti izdržavaš ovu hladnoću? Imam zimsku opremu. Aha, zimsku opremu. A što imaš od zimske opreme, Vule? Dugačke gaće. Jeli, kako je u Srbiji? Majci Srbiji. Jao, majka Srbija. A ko nam je otac, Vule? Jebe, ko stigne, a? Vule, nikako. Nikako, Vule. Srbija. Srpska potrošačka korpa, kesa za leba. Srbija Srajver, to ti ono, kad ti ostane mnogo meseci na kraju para. Vule, narod ogolio i obosio, ispred svakog kontejnera postavljena je knjiga utisaka. Svaka druga kuća je etno kuća, nema struju, vodu i telefon. Ukinuti su zbog neplaćenih računa. A političari nas ubeđuju kako će biti bolje ako glasamo za njih. I ono jest bolje, ali njima. Iste face na političkoj sceni. Jao, isti Vule, isti. Mora da paziš gde staješ da ne ugaziš nekog od njih. Demokratija, demokratija, brate. Demokratija kad ti neko kaže da ideš u pizdu materno, ti ideš da hoćeš. A bre, Vule, gde mi je knjiga? Koja je knjiga? A ova bre, nemački za početnike. Ne znam, nisam ti ja to djelao. Evo, jeli, ti znaš nemački? Ne znam, u školi sam učio malo engleski. Engleski? A ja ruski. Jeli, Vule, pa kako se snalaziš? Pa kako, znam ono osnovno, au vide zen, guten tag, vamo, namo. A tamo na gradilištu radim s jednim Bugarinom i s jednim Turčinom. Pa i oni ne znaju nemački. Pa kako se sporazumevate? Šta se sporazumevam, bre? Šta ja pričam s njima? Kad mi treba nešto za posao, ja zvonim. Oni to nešto mi čekić, auto. Jeli, Vule, a kako se kaže lopata? Ja. E, jel nemaš neki problema na poslu to što si Srbin? Ma ja. E, pričao mi drugar, sad ću ti ispričam, slušaj. Pričao mi drugar bio u posetu kod kuma, on radeo tamo u Nemačku, u Berlin, znaš. I došao u posetu i kumče ga sačekava na aerodrom. I kaže, o, kumče, gde si, znaš, počeli se ljube po srpski, onako tri puta. Ovaj mu više, kumče, nastavi da se ljubimo, ovde je bolje da pomisle da smo pederi nego Srbi. Homoseksualac, to je seksualno opredeljenje, a peder, to je karakterna osobina. Jeli, jer ovaj nije dolazio, ovaj, Johnny? Ne, on neće da dođe dok mu nešto ne zatreba. A, pa šta on radi ovdje? Ne radi ništa. A, po čega živi? Od reketa, a nije teniser. Ma znamo, znaš, roditelje, otac i majka su mu dugo bili ovdje, radili ljudi, stekli penziju. Pa onda ovaj, oni kad se vrati, on, dok su oni bili ovdje, on bio dole kod babi i dede. Pa onda se oni vratili dole, a on došao ovde. Ne znam, a i ne zanima me, pošteno ti kažem. I pazi se ti od njega. Moj da te on prejebe, pođu s vodka maloletnicu. Ma jok bre, Vule, čini ti se. Jok, ja. Jok? Ti znaš kako je kod nas Srba. Zovu te na svadbu pa ti stere oko.
Kamo li ovdje u tuđem svetu? Ti znaš da ovdje u Beču ima više Srba nego dolu u Beogradu. I bre, Vule, pa gde je toliki narod? Gde je, svako ima neki svoj podrum. Jeli, ćeš da ti ispričam neku bajku? Vule, nemoj se zebavaš. Ništa onda, ajde uzdravlje. I lepo sanje. Ajde, spremajte se, vodim vas u noćni provod. Šta je, bro, ovo neko položio zavet čutanja ovdje, a? Posvađali ste se, a? Srpski narodni običaj. Da komši krava bude kočivao, a? E, bre, a nije srpski čutati pored toliko lepe psovki, bre. Može neko da mi objasni o čemu se ovdje radi? Ja mogu, ali neću. Čovek je nedopravljen. Od roditelja bi trebao da traži da mu vrate pare. I njegov otac. Džabe svršavao čovek. Mator bre, čovek ne pere noge. Češće ja perem noge nego ono va tri zuba što mu ostala. Pravi se tu neki mačumen, sve hoće da bude po njegovom. Pite ga onda, pite ga. Kad je zadnji put opro sudove? Pite ga. Aha. A pitaj ti njega kad ga vidiš. Pitaj ga, molim te, kad je zadnji put on oprao veš? Juče, kaži mu juče. I opro i prospro, tako mu kaži. Ja kad perem, ja perem i moje i njegovo. A on pere samo njegovo, to da mu kažem. Pa kad ga nema nigdje, samo se nešto krije, sve ga nešto strada, nešto ću da ga prejebem, samo negdje pregledam po čoškama. Kaži mu, molim te, da mene ni od čega nije strah. Pa kad ga nije strah, što ne jede ono što ja spremim? Pitaj ga. Nije me strah, kaži mu. Nije me strah, nego neću da jedem pomije. Ušto je smešno, evo. I kaži mu, nemoj više da mi gasi radio do spa. Ima prste da mu prebijem. Nije lepo da mi baca čarape u klozet. Smrde, bre. Aha, a njegove mirišu. More, kaži mu lepo, nek se lepo pretvori u žabu i nek odjebe u skokovima. E pa onda kaži ti njemu da je prošlo dva sata, nek se on odjebe u skokovima. Ajde, i to odmah. Odmah, ajde. Molim te, kaži mu da znam da gledam na sat. Kad znaš, ajde. Joni, kaži ajde. Mu da znam ajde. Da gledam na sat. Znam. Ajde. Znam i kaži mu da nisam cepidlaka kao on. Pogledaj. Ovo bar kreve da namesti. Namestit će kad i on bude počeo da ga namešta. Pis bre. E bre. Kažimo bre da su ljudi poput njega živi samo zato što je protiv zakonito da ga ubiješ na spavanju. Johnny, kaži mu nemoj da me nervira. Ima samo da zamanem pored njega ima da ostane invalid. Pa dođi bre, pa dođi vamo, pa dođi te ja iskecam, ja. Dođi vamo. Nemoj da me nervira, ima da ga zalepim za patos to sam. Koga bre da zalepim? Nemoj da me nervira, moj da ga zalepim. Kaži mu, dosta! Prekinite bre, koga me kurat bre? Dupe ga imam čorovo. Prekini! E, bre! Samo sloga Srbina spašava, bre!
Braćo Srbi, terete su u tri lepe pizde materine. Sad sam ti pisao. Vule, nisi pisao. Tako bre nisam, sad sam ti pisao. Ajde bre, sad sam ti pisao. Vule, nema smisla na recke da me kradeš. Ko te bre krade, neće ti kradem, nemoj zebavaš, pa za ceo dan kukaš. Aj, neću da ti kradem, naročito ne na današnji dan. A što? Šta je to pa danas? Danas mi slava, Petrovdan. O, pa što ne kažeš, Vule, o, srećna slava domaćine. Srećno. Srećno, Vule. Aj, nekad sa sreću. A, Vule, dobro. Jeli, a ovaj, ne slaviš? Slavim. Slaviš? Slavim, slavim. Aha. Slave moji dole, kod kuće. Aha, dobro. Jeli, Vule, znači tako. A koga imaš kod kuće, Vule? Imam brata i snajku. Samo nismo dobri, mamo se. A, tako, brate, po srpski. Aha, jeste, jeste. Nije li bre, Vule? A jeste u kontaktu? Slavno, prošle godine sam zadnji put dobio pismo od njih. Aha. I to snajka piše. Aha. Devere, pošalji 500 evra da se uverimo da si dobro. Bre, Vule, pa jesi im poslao? Jesam, kurac. Nije bre na snajku. E, Vule, e, znaš da se naši se, naši se sete dijaspore samo kad im je teško. Ma, da bre, da. Jel, roditelji? Umrli. I bre, Vule, moje saučešće. Pre 15 godine me zajebi, bre. Vidiš ti ovi naši ovde kako se ponašaju prema ovima dole. Kao prema urođenicima, ovdje im kupuju džinđuve, ogledalca, nose im dole, menjaju za kajmak, za rakiju, za sir, za ovo, za ono. Razumeš? Vidiš, samo što Vule, te divljake dole nikad ne možda civilizuješ. Znači, da. U Srbiji ti je glavni biznis plan, ajde da smislimo neku prebotinu. A, jesno. Evo moj Boraže, kad je krenuo u posao, nije imao ni dinar. Ubre, a sad? Sad ima 20.000 evra. Opa, pa to. Duga! E, to ti je model srpske ekonomije. Dođem ti, dođeš mi. Dole ti je, bre, brate, divni zapad. Ma jest, samo bez šerifa. Kako to da sere karta u biću? Najst, na. A bre, Vule, pa zapisati sad ovu reći. Sad sam ti pisao, bre. Vule, nije lepo da me kradeš na današnji dan, pa slava ti je na ovaj blagi dan, a ti, pa ne moj. Ko te krade, be, šta tebe, sad sam ti pisao, ne može, ba, kako nisam, ne vidiš. Pa ne vidiš, be, šta već. Nas, Vule. Evo, ajde, ja, cel dan reći. E, Vule, čekaj dok su u kancelariju, još jedno. Thank you.
Kem ti, ma, Čeu! Ja, ja. A, evo, kako uđi, ovaj vaš podrum tako poče da šušti i nema domet, ovo je bre, ko vučija jama jebote. E, zdravo. Zdravo. Kako si? Dobro. Ne brini se, će prođe. S kim si to pričao telefonom? Učim jednog Nemca srpski. Gdje li bre? Gdje jac? Umro, kupaju ga. Nema da se bavaš bre, zvao me njegov šef, kaže, nije bio na čas na poslu. Gdje? Eto ga bre, tamo, već se povraća. Eto. Povraća? Da nije trudan, a? Od mene nije. Ne znam, bre, celo jutro tamo u WC-u. Boli sa nešto, koji mu je moj, ne znam. To je od ovog vremena. Ove nagle promjeni ima sve da nas rane. Šta si ti, jesi doktor, a? Ček, jesi poneo pijavice da me lečiš, a? De, bre, da sam znao da si bolesti, kupio bi ti pomaranđe. Neću pomaranđe! Onda banane. Neću banane, hoću bolji stan. Da, bre, šta ti fali ovdje? Jao, šta mi fali? Fali mi vazduh! Vazduh je nešto što je svuda oko nas, sem u ovoj prostoriji ovde. Ovde je bezvazdušni prostor. Fali mi dnevno svetlo. Fali mi WC dostojan čoveka. E znaš kako serem u Superman pozi ovako? Kao da ću svakog momenta da poletim. Što tako? Što tako? Zato što je čučovac, pa još moram da držim zavesu da neko ne uleti. Ko će da uleti, be? Ko će da uleti? Će da uleti slepi miš! Slepi miševi, još nas samo slepi miševi fale u ovu prostoru, u ovu pećinu ovde. A ja sam se pretvorio u buljinu. Gledaj kolike su mi oči, ej! Danju stražarim, noću spavam, sunce me nije videlo 3 mjeseca, ej! Znaš, počeo sam da gubim pigment! Znaš da bojler ne radi već mjesec... Kupam se, tuširam se ladnom vodom. Svaki put kad izađem ispod duša, kod da sam plivao za časni krst na bogojavljanje u januar. A ti mi spominješ vreme. E pa vreme je već da se selim odavde. Rekao si privremeno! Daj bre, smiri se. Neću da se smirim. Ču ti daj me, neću protiv besnila be. Neću da se smirim, neću. Ne, jo! Čuti, nemoj da me... Nemoj da me dekoncentrišeš. Neću da se smirim. Nemoj da me nerviraš. Ti znaš kako sam te pao u milicu u osnovnu školu. Nemoj sad da te udarim da popiješ jedan patos. Piće naše i vaše mladosti. Ali... Nisam ti, ja za sve krive. Neko jeste! Aco, bej, gledaj to sa vedrije strane. Nema je. Abe, to sve nema, a šta ima? Ima miševi. Pacovi. Ovoliki. I veći. Kopi bull terijeri, bre. Ne smijem da spustim noge, će mi zgrickaju. Ne znaš da sam se juče 10 minuta otimao s jednim od zadnje parče sa ranu. I na kraju on je pobedio! E pa, brate, što sam nisi tražio bolji stan, a? Tražio sam. Tražio... Jo, beži mi se, traži mi WC, ne staj pred WC, beži! Tražio sam, a znaš koliko su oni meni tražili, znaš? A ništa nije bolje od ovoga, ništa! E pa, brate, život je ovdje surov. Ovo je džungla! E pa, gospodine Tarzane, Bule kaže da ima i drugi stan. Ima, ali on je gori od ovoga, a osim toga tamo su i dva momka sa vrućeg asfalta. Ao, kriminalci. Ma be, kakvi kriminalci, be, radnici stade, asfalt na putevi, be. A be, šta mu je jutro? Da li ga majka rano odvojila od sise, jebem li ga. Ne znam, nervoza nešto.
Evo te, ja sam gladan ko kurjak. Pojeo bih i jaje s groba, je već imate. Naravno. Je li imate nešto za klopu? Ima sahar torta, ima mozart kugle, pečka šnicla. Vručao sam u kineski restoran. To ne, on ništa pići rekao, alo Kinez, neću da štrikam me, daj mi viljušku me. Jeo sam pirinač. Bre, rekao žutači, da vidite kad moja keva napravi pila, bre, da se usereš, bre. Šta vam je ove? Ne diraj, to je za goste. A veš, šta je ovo? Šta je, bre, jučetina, ručak od juče. Ali nije ni čudo ko se otrovao ko ovo jeo je. Abe, daj bre, perit ove sudove ovamo bre, sve su smrdelo bre. A jebi ga, red na njega, a on bolest. Abe, znate vi da Beč ima najbolju vodu za piće u celoj Evropi bre. Stvarno? Pa što onda ne piješ tu vodu, nego piješ moje pivo? Vuki. Kaže. Imaš neki evro na postpej, da? Od mene si našao da pozajmiš, a? Što pa, nisam ja gadil na pozajmicu. Pa bre, gledaj kako si se doterao, pa voziš prestižan auto, ideš po kineskim restoranima na ručak, a od mene trebiš pozajmicu. Ovo što vidiš, to nisam ja, to je moja šalma. Prestižan auto. Na putne bre i biciklisti prestižu. Auto moje godište. Žao mi da ga uteram kod majstora da ga uspava, da se ne muči više. Ovo jeste kožna jakna, ali od životinje zvane Sky. Ako ne veruješ, pipipni. Ma neću da pipnem. Ne, pipipni. Ma šta ima da pipam? E, ako vam ja smetam dok se pipate, ja mogu da zađem. Ma ne seri bre. Ne serem, to vraćam. Jeste kineski restoran, ali brze hrane, to ono kad jedeš s nogu. Ti si valjda jeo s viljuškom, ja? Šta sad kažeš? Kažem, nemam pare. Nema problema, brate, nema problema. Samo da znaš, ovo neću nikad te zaboraviti. Da sam ti dao, zaboravio bi on. A to kao i ja ne vraćam dugove, a? Pa kada će onda mi vratiš onaj 300 eura što sam ti dao? Ima dva meseca. Čekaj. Nije 300 nego je 200. I nije pre dva meseca nego pre mesec dana. A, sećaš se znači, a? A što mi ne vratiš kad se sećaš? Pa nemam sad, nisam platožan, jebi ga. Brate, pušteno ti kajem, sada me neko jebe, ne bi mogo kintu da ga časti me. Ako vam ja smetam, ja mogu da izađem. Jedi govno, be. Imaš ti neki evro na zanje? Nema. Tako izgledaš. Evo ti ovo. Šta ti je to? Tvoj venčani prsten, burma. Što si izgubio na pokir. Nemoj to više da igraš, bre. To su sve prevaranti, bre. Čekaj, ti si tu zadnju ruku odneo. Pa i ja sam prevarant. Rekao sam svi. Samo pelješ i onaj koji najveći prevarant je, bre. Slušaj, Johnny, nemam sad pare da ti dam za prste. Aj, ne treba, bre. Tražio sam ti na zajaman, ne da ti prodajem tvoje, bre. Matske. Češ. Ti, bre. Ule. Če kupiš sad, vidiš što je dobar, možeš da se kupaš s njime. Gde mu se puste topla voda, bre? A da kupiš mobil, vidiš što je mobil. Najnovija reš savremene elektronike, vidiš šta sve ima. Ima imenik, ima poruke, možda šalješ da primaš. Ima i roaming. Ima mobil. Nemaš ovakav, vidiš. Neću mobil. Hoćeš kompjuter, imam za tebe kompjuter, marke laptop. Brate, da vidiš, otvoriš
profil na Facebooku i možeš s nekim ribama da časkuješ, a? A bre, neću bre, neću kompjuter, neću. E bre, nema virusi bre, dajem lekarsku uverenje uz njega bre. Jeli, Žoni, nemaš bicikle? Pusti bre čoveka, pusti šta si navalio na njega ko smrt na babu bre. Babio, hoću da ga tehnički edukujem je bre. Žoni bre, jebeš li ti još nešto osim nas dvojicu? Dobro me podsjeti, brate. Ja. Idi mi donesi ovaj laptop iz kola, da vam pokajem nešto, ej. Ko da ti donesem? Ja ti donesem. Ti što? Šta sam ti ja vesel, ti ja šerpes, da ti donosim, idi pa donosi sa mre. O, svašta je. Evo. Mrzi me, je. A teo sam, pokažem moju novu žensku, je. Ao. Postala porno glumica, je. Če mu ubije kad se zna. E, imam i kameru, hoće neko da kupi kameru, e. Ne kradeš bre tolke stvari, evo. A bre, nije kradena roba kebe mi bre. A u Srbiji valjaš šaniranu robu, a? Ma bre, kakva šanirana roba, bre. Odem u second hand i kupim ono što mi se sviđa, ba. A parfemi i oveđi džuve to kupujem kod Kinezi. Šiše ovce. Naš narod više voli da kupi šanirano nego džabe da mu daš, bre. Znači, one farmerice što si mi letos na odmor prodao, nisu iz Beč, nego iz Vrljivi. Ave, ko će da seca toke stvari čak odavde, ve? A i sramotom u godine da padam na sitne krađe, ve? To se radeo ko klinac po Italiji, kad su farmerke bile u modi, ve? Iz tog vremena imam jedan patent. Ej, da vam pričam, ve? U to vreme smo krali ne samo po radiju, nego i sa žice da i Italijani suše veš. A oni sušili veš na one šipke, znaš, sa kanapi. E, moj patent. Hvati mačku, veže me kanap oko guše. I onda bacim mačku vis. Mačka se s nokti zakači za farmerke, za bluzon, šta bilo. I ja povučem kanap, štipaljka popusti, ja hvatam robu, a mačka se sama dočekuje na noge. Pa kao i ti. Primjedba je na mjestu, je. Ja. E, opet ovaj Nemac. Što učim srpski, hoće da uloži dole kod nas u Srbiju, pa mu treba par leci iz našeg maternje. Jebem ga, pa grad se buje me. E, čuti. A gdje ga naš? Uči ga srpski. Ja, na Tjurik, ja. Lekcijom svajn. Ja. Jebem ti oca u vrh prkno! Pa to crnogorski bre, jebote! Jebem ti familiju! A je, ne mogu ni čas ljudski da održi, je! Mora ti zadnje napolje, mnogo šušti ovdje, jebi ga profesor, je! Vidimo se drugari! Vidimo se profesore! Lekcijom dvaj, ja! Jebem ti sve. Taj magister grebarenja, taj bi imao od prosjeka pred crkvu da ukrade ljudi. More, od nas se nije mnogo ofajdio. A sad nije, ali doći će on opet da se kirajsi. Šta je, bravo, šta se? A co, ti si? Pa imam gasove. Pa imaj, bro, nemoj da pustaš je, bemu mater, vidi da se ti sve ti ti mater. Hoćeš čaj da ti skuva? Neka, bolje ćeš puštati. Ne, nije mi teško, nije mi teško. Slušaj, Vule. Kaži. Nešto se mislim, bre, možda sam trebao da idem na bolovanje. Znaš kako, da mi ne daju otkaz. Ma neće, bre. Ti onako radiš na crno. Radiš ono što Austrijanci neće. Pa ni ja neću, ali moram. Jeli, a ti? Ti imaš radnu dozvolu? Imam. Politički azil? Kakav bre azil, to daju samo šiptarima. Pa šta si onda radio? Uzeo sam ženu. Na leasing. Kako, ne razumem? Tako lepo. Oženio sam Austrijanku. Pazi vruće. Jeli, pa gde ti je sad ta žena? Pa oženio sam se bre samo zbog papira. To ti Johnny sredio. Johnny pička mu materina. Našu mi neku babu 120 godina i 150 kila. Ili obrnuto jebem li ga.
Jeli, vule, a kako izgleda kad obuče suknjicu? Mislim, na šta liči? Na skobalja. Jeli, a jesi je... Jesi li je... Dobre. Pa je obre. Dobre, pa nisam ja jebi babić, jel? Ja sam je vidio samo jednom na venčanju, tad sam je dao pare i toliko. A, koliko? 5000 evra! Evra. O, za te pare si mogao da kupiš nešto novo, a ne bolo. Pa mogao sam, ali dao sam je samo 1000 napred, ostalo otplaćujem svaki mesec, po krediti. Ali dobro još. Malo pa mi se poklapa taj staž za državljanstvo i sve to, još 8 mjeseci i papiri. Opa, ba, to, dobra fora, vole. Jeli, pa i ovi ne proveravaju? Proveravaju, je, vi ga proveravaju. Ali tamo kod nje ima cipele, bademantil, papuče, odelo, razumeš, kao da živim tamo. A kad oni dođu, ja sam kao na poslu, razumeš? A, to si ti tamo ostavio? Ma, jok, bre, to razrađena šema, ovo babi četvrti brak. Ja dobijem papire, ona dobije razvod, razumeš? Evo sad kad ja dobijem papire, ti na mestinu svekneš babu i budeš mlada žena. Da? Ne mogu, Bure, ja sam ženjen. A, tebi Johnny našao sigurno neku mlađu, jebi ga, vi ste drugari. Ma joko, ženjen sam u Srbiji. Imaš pravu ženu, a? Pravu. A mi smo zajedno već 17 mjeseci, evo. Znaš, nismo se sudski razveli, nego eto tako. Jel imaš decu? Pa imam. Imam klinca. Ove godine pošao u 4. razred. A. Zove se Nenad. Ima plavu kosu i plave oči na majku. Zbog njega i radi sve ovo. A još je voliš, a? Koga? A ne znam. Valjda. Nedostaje mi dete. Ježiš. Volim. Ma šta sam imao dao da pijem? Serum istine. Ovaj što radimo za njega, ovaj omre neki čarapan. Tu je nekog mesta, nekog sela kod Kruševca. Ovo lika čarapa mu iscepana na grbu od firme. Kako bre to, majko mu jeme? Da uvek takvi na vrhu lanca ishrane, uvek takvi prvi. Ovakvi ko ti, ko ja, ko smočku da smo pravili. Već i to glavu pes, ko noj. Noj? Noj bre, to je ono ko žirafa, samo što je ptica. Šta će to? Kompjuter. To te Johnny nešto zajebo, a? Pa da te ja ne uznemiravam seksualno. Molim. Kažem, možda gledaš neki pornić, nešto, pa te ja sad uznemiravam. A ne, ne. Ne, a? Ne.
ništa ne vidi, bre. Ona radi. Pa nije uključena. Ključi ga je, Benga. Pa ne znam kako. Kako, bre, ne znaš, ko ti Johnny pokazao? Ma dolazio, pokazao mi nego na brzinu. I bre, aco, kako ne znaš, pa to lako, ovde, ovde, ovo, na brzinu i ovde. Mi u školi nismo učili kompjutere. Završio si pravni fakultet, ne znaš kompjuter da uključiš. Samo prvi stepen. Prvi, drugi, nema veze, trebaš da ti vrate pare. Čekaj. Ajde, gde ti? Ti si diplomirani ekonomista, gde uključi ti? Srednja ekonomska. Srednja osnovna uključi. Sad će bata Vule da ga spiči, ne si kiresti. Samo da ponadaš. Evo, stavi, ostavi. Čekaj. Ostavi, molim. Čekaj. Nemoj da prebeš nešto, ostavi. Da ne prebeš? Ostavi, pusti me, ako ne nas pustimo, nemoj, molim. Ojevo te, evo, slobodno, pusti, sad da vidim. Samo se smiri, opušteno. A? Jel uključim? Jeste, ja. Stavljaj da gledaš, daj ti kažem. Daj da gledamo neki film, neki pornić. Pornić, ja. Šta je, bro, ovo neki video jebote, bo, ček, da vidimo šta ima ovde, se tamo polako. Šta je ovo? Pornić, si tražio pornić? Evo ti pornić. Čove, šta radi vam? Ovo bro neki vagon na železničku... Vagon bre, majku! Na železničku stanicu po vagon! Ej, ako ne iđe šef stanice, ne bali se da vidiš. A ko je vade? Ovo Johnny bre jebote! Johnny! Jao, ovo je kleckani bre, kleckani bre, radi, Joe, to je ono što me slao da nanesem, znaš iz kola ovo? Jej bre, ono što prodaje kobasice na železničku stanicu. Jao, bre, kleckani, šta radi? Jao, kulicki mu je! Pa koga on misli da zadovolji s ovolickim, bre? Sebe! Kulicki mu je, on se slatko najebaš! A ja i ti! Šta je, bre, gotovo? Pa nema više, jer... Pa kratko mu to treba. Pa kratko, pa šta hoćeš ti sada gledaš celu noć, bar? Nema, nema. Ali je bar imao seks. To je ono što izgleda šašavo, nema ruka da voli više. E, Vule, ja sam noćas imao avanturu. E, baš. E, najđe jedna noćas pored gradilište. Sovulicku suknicu, lakovane čizme dovde, bundica, ovakva intelektualna. Očekaj bre, napravi nešto. Završi posao. A to ocke. Uzeo sam joj adresu. Dopisujem sa sinom, bre. Jer ti znaš da moj sin zna kompjuter bolje od mene, a tebe zajedno. Pa pametno dete, nije noc. Njeli, Vule, gde mu sad ide taj internet i to? Kakav bre internet? Nema internet ovde, da šta ti? Ajš internet u ruku, je. Sve imamo, samo internet nemamo. Jeli, Vule, znaš možda gde mu se kucaju ni tekstovi i to? Kakvi tekstovi, šta već da pišeš? Pa teo bi da otkucam molbu za politički azil. Ma zajebi to bre, čoveče, sam ti rekao. Kakav bre azil hoćeš da te deportuju u Srbiju? Što? Šta imaš ti, koje ti vede, šta imaš ti vede sa politikom? Si ti nešto imao, si bio u sukubu sa režimom, šta? Jesam, duvao sam u pištaljke i lupao sam u šerpe. Kad je to bilo? Kad su ovi terali one?
E, a sad su ovi i oni zajedno. A ja sam i dalje sam. Pa su ovi i oni oterali mene ovde. Pa sad su ovi i oni zajedno i rade šta im ovi ovde kažu. Jeli, Vule? Kaže. A čuo sam da može preko interneta da se daju ovi oglasi besplatno. Šta li se daš, kakav oglas? Doniram spermu gradnja besplata. Ma ne bre, nemoj se zabavaš. Da damo oglas da tražimo bolji stan. Pa jel, meni ovde ništa ne fali. Vule. Misliš li da sam bacio pare za ovaj kompjuter? Mislim. Pa neka. Poklonit ću ga sinu. Kupio mu tata u Beču kompjuter. Ko on? Ko nov? Crko. Pusti radio. I on crko, i u čemu bilo 40 dana? E, šteta. A baš smo mogli da se provedemo. Je, i koliko ima sati? Prošlo os. Je li prošlo? Alo? E, ja sam. Daj mi, molim te, Nenada, da mu čestitam novu godinu. Znam da nije još lepo. Jeste, ja sam. Hvala takođe. E, alo, sine! Sine, alo! E, ja sam, sine! Jeli, bro, odakle ti te taj ožiljak na ruci? Patriotska te to važna. To mi otkazano za rakiju, kad sam pomagao gore stricu na selu. Brate, vidiš šta je prava tetovaža. Vidi ovo. O jebota. Pa imam ovde, ovde. To sve ženska imena jebota. Pametan piše, budala pamti. Koliko ih je to bilo jebota. Voleo sam jednu ženu, ne znam se broj. Gledali smo ti onaj pornić na laptopu. Uvolecki ti je! To mi je bio mlečni. Njega sam izgledio. Sam mi porasao pravi veliki. Oki! Nema te pojma, bre, vas lica, bre. Sad su moderni ovi malecki, bre. Malecki mobilni, malecki automobili. Aha. Vidjela si kako vrišti, a? Vrišti, bre, od muke, ja.
To se zove zloupotreba službenog položaja. Jeli, Johnny, sad bez jebanci, ti stalo tako mucaš, bre? Ne, samo kad govori. Ko te ne zna, skupo bi te platio, znaš. Ko me zna, ne bi meni prodavao. Šta je bilo? Šta je bilo? Ništa. Hm? Kako ništa, bre, pa ne lučiš ko hormon sreće. Nismo se videli skoro 7 meseci, znaš, čujemo se samo telefonom, ali nije to isto. Često ih sanjam. Šta ti je, bre, ja mojom amatorci nisam vidio 2 godine, pa ih ne sanjam. Ej, što bi, oni više vole Novaka Đokovića od mene, bre. Po stare dane se navukli na tenis, a u njihovo vreme to bio aristokratski sport, bre. More, ja sam skoro sanjao ovu babu što sam oženio s njom. Kevinu! Nju, bre. Došla, bre, s nekim čudovištem, dovela ga na lanac. I došla da mi traži pare. U volke oči neki zume, neka pena na usta nešto. U, bre, grozno, bre. Pa, bre, da vište čudovište kako izgledala je. Sam bio mokr, nemo su spavali, sada se spavali. Ja sam, bre, mogu neke ženske večeras da dovedem. Pa što nisi? Pa neće da dođu. Potiše s boljim frajerima na bolja mesta. Vi kakvi ste, dobro sam vam i ja dobro. Znaš šta mi nedostaje? Palme! Ne, nedostaje mi ajvar! Pa što ne kupiš, ne ima se kupiš. Pa ima onaj slovenački ko da se neko ispovraća u teglu. Nedostaje mi ovaj pravi srpski domaći ajvar. A meni čvarc. Čvarci! Srpski čips od svinje. More, ne samo. Ne samo čvarci, ćevapi, pljeskavice i kiso kupus i burek i epemlije i vruća rakija. Ma sve, bre. Ajde. Jebi ga. Alkohol ne rešava problem. Ne rešavaju ni sokovi problem. Ajde. Imam ja nešto što ješ. Rešava svi problemi. A šta ti je to? Viagra za mozak. Neka droga. Ja mislio da nam nudi neku drogu. A be, ne volim ni ja ovi što uzimaju drogu. Pogotovo u carinici. Pušiš? Jo bre, samo se vatam. Ajde, Acke, povuci i pokreni zabavu. Znaš ti da pušenje ubija? Ajde, a globalno zagrevanje? Ajde, bre, uznemiri svoje čulabe. Džaba široka ramena kad su muda malena. Prava trava zaborava, be. Povećava IQ inteligencije, be, jebešima. Proba je, jebom da ti. Daj, bre, da ga jebam, da probam. Ako ima neko nešto, neka kaže sad, neka ću ti zavoljati. Slušaj, kad sam ostao bez posla i bez braka, mislio sam da sam do tako dno, ali sam se zajebao. Može i gore! Samo ne može i gore, šta? Samo može i gore. Stačka, može i gore ovo. Najluđa noć je na planeti, a ja sedim s 2 narkomana. Crko radio, crko televizor, ja sam sledeći.
ovde da mi se nešto desi ovde. Obavezno u domovini da me saranite. U domovini ovde je nikako. A šta biste voljeli da vam kažu kao zadnju reč iznad sandika? Ko je ja? Ja voleo bi da mi kažu da sam bio dobar otac, dobar domaćin i dobar čovjek. A ja bih voleo da kažu alamu vera. Ma šta to značilo? Ja bih voleo da kažu pogledaj mrda se živije! Šta ćemo sad da radimo? Jebem li ga. Šta, šta radimo sad? Šta će radimo? Kako šta? Šta će radimo? Šta će? E znaš šta će radimo? Sjetio sam se šta će. Ajde, staj, ajde, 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 prolazi, prolazi. Ima ovde, sjetio sam se, ima preko puta ovde, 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 ima preko puta jedan park. I idemo, video sam da u park ima veverice. Da uvatimo jednu vevericu. Šta je, da nam pijemo na ražanje? Ne bre, da nam prizna gde krije orasi. Ajde. Ajde, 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 ajde. Na dobrom putu da polodi. Vata veverište da ga je. Nema ništa od vas. Vas dvojica ste ko pepe ljuge. Čim dogovorite čarolija ne staje. Jer znate šta me najviše radovalo kod dete za novu godinu? Što nisi prase? Deda Mraz. Jer znate da Deda Mraz Srbin bre? Šta? Jebem ga, pa nosi bradu, nema pare, nema kola, radi jednom godišnje. Uberaći se ne. Ja sam prvi put u životu poljubio žensku za novu godinu. I to pred njena keo, be. A šta je rekla njena majka? Poljubio ovcu. E, slušaj, ja se sećam svog prvog poljubca. A taj dečko? Koji dečko? Od kolevke pa do groba, najlepše je đačko doma. Ne, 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 šta pričaju. Kako bre, đačko doma, bre? Ja sam školu zajebao na vreme i šta mi fali? Dok su drugi završavali škole, ja sam završavao u miliciji. Panduri mi i novu prebor. Dobro, nisu one, a voli mi uvili pa sam u razkasu treće splata je baga. Jedino što sam u životu završio je vojska. Koga ih jebeš? Šta mi fali? Fale ti pare. Aj ti jebeš pare. Ma da bre, pa ja visi to imaju pare, bre. On može sve da kupi, ali može sve da imam. Šta na primjer? Pa na primjer, primjer sreće. E, a ti kao imaš sreće? Ne, ne sreće, ne sreće. Nemam. I da imam pare, ja bih bio ovako nesrećan ko Saša. A ili ti kaj nešto, slušaj, znaš kako je, ne možeš da kupiš sreću, ali je bolje da kukaš u džakuzi nego u lavi. Filozof, da viš me, ja sam nešto razmišljao. Šta si razmišljao? Da, imam 24 sata. Ga? Kajmu ima 24 piva. To nije slučajno. Pogled, kolike šake ima, evo te. Sam bio mali, govorili su ovaj, ima da bude neki pijanista, neki gitarista. Ta ima daleko da dogura. Eto, vidiš, dogurao sam daleko, daleko. Od svoje zemlje, bez igre ikog. Prestarao sam za nov početak, nedovoljno star za penziju, za ženu, za decu, mislio sam, mka, ima vreme koje... A vreme prolazi, s
sve je manje i manje. I onda... Jure sam da zaradim pare, pa sad ću te pare da potrošim, da povratim zdravlje. Da koji šupljih u prazno, onda shvatiš da u životu nije važno samo učestvovati. Jebem te živote, skoti. A bre, u gradu gde su živjeli Beethoven i Mozart, mi nemamo muziku, je. A šta će ti muzika? Tako je da ćemo. Šta će ti muzika? Ne spavaj malo, ja muzika da svira, jedan ludi ritam, niko ne da mire. Mama je legla i odavno spava, niko neće znati da si bila s nama. Čekat ću te još trenutak, dušo moja, a onda odok plesat sam. A onda odok plesat sam, jer to je mala moja rock'n'roll, rock'n'roll. Da Miljacka mostove odnese, da ne mogu kući doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ostani da ti kaže nešto još, ostani, ovaj dan je bio loš, ostani da ne budem više sam, jer je duga tvrdo zna. Ti si jedina od svih, koja dođe kada treba, ti si sunce Boga nema, za mnom voljeti ne zve. Ti si jedina od svih, koja dođe kada treba. Ovu tvoju drogu na mene uopšte ne deluje. Pa ni na mene,
Ja sam spavaj. Šta je bilo? Ništa nije bilo, ništa, spavaj. Šta ti se desilo? Ma ništa. Kako ništa, bre, vidi na što ličiš. Prisustvovao sam tuci. Pa koga su bili? Mene. Ko te tako udesi, evo te? Neki tipovi traže Džonija. Naš? Pričaju srpski, ali moji nisu. Čekaj. Ja. Pa, šta je bilo, a? Ma, ništa nije bilo. Ništa, sačekali me pred ulazom. I zamolili su me da pođem sa njima. Pa što si pošao, bre? Zato što bili ljubazni. Savili mi ruku i stavili mi nos u rebra. Morao sam. Odveli me u neki magacin. I viče jedan debeli. Kaže, jeli, zna zašto si ovde? Rekao, ako Bog da, onda je skrivena kamera. Nije mu ni malo bilo smešno to što sam duhovit. Nije se čak ni nasmejao. Samo reče, skini na očare. Pa šta su hteli? Traže Džonija, duguje im neku lovu. Što su tebe bili? Ja, da se setim gde je. Si im rekao? Bi, da sam znao gde je. A mene onaj nosati, onaj s brkovima, ubi me s nekom palicom sve u bubrege, majko je. I tebe su! I mene su. Pa što me nisi upozorio? Kako bre da te upozorim, pa dok su mene pustili ti ode na posao. I šta si im rekao? Sve, sve sam im rekao. Šta sve? Sve bre, i što sam krao trešnje kad sam bio mali. I što sam slomio prozor u osnovnu školu. Sve sam im rekao. Jeli, a za Džonija? A za Džonija? Pa ne znam gde živi. Ne znam šta radi, ne znam gde. Ja su me toliko i bili. Da sam imao pistolj, sve bi pobio na licu mesta. I šta bi uradio? Da zaglaviš u zatvor. I znaš kako u zatvoru prolaze ovakvi ko ja i ti. Kako? Kako bese se posle prvog tuširanja. Znaš šta im rade tamo u zatvoru? Šta rade? Da. Jao. Slušaj. Pomozi drugome kad je u nevolji i on će se setiti tebe kad opet bude u nevolji. Jeli? Ja. A što tebe nisu bili po glavu? Aj, sa žaljenjem. A ja ne delujem sa zaljevom. Ja, slušaj. A onog hleckavo, kad ga budem uvatio, ja. Slobit ću ga kao mace ciklamu. Tako da, kad ga ovi budu dovatili, njihove batine ima da doživi kao bioterapiju. To je vidiš, sreći. Nema taj više da se pojavi, uopšte. Će se pojavi, će se pojavi. Će vidiš, zločinac se uvek vraća na mesto zločina. Dođi, će dođi. Dođi. Jao. Jao.
Jel te boli, bre, a? Samo kad se smejem. Ja pišam sukrvicu. Šta je to? Zvoni mi mobil. Pa što se ne javiš? A šta ako su oni? Ma jo bre, odakle im broj? Isto, dakle znaju gde stanujemo. Možda je Johnny da se izvini, pička mu materina. Nepoznat broj. A? Nepoznat broj. A javi se. A šta ako su oni, šta da kazu? Kažem ti idu u pizdu materinu. To im kaže. Kazi im ti. Ja ću da im kažem. Ne, nemoj! Nemoj moj telefon! Imao pa da pomisle da sam ja. Onda ga isključi, isključi ga da ne zvoni. Nervira me! Jeli, ako je zoni, da ga upozorimo. Ma koga jebe bre, neka ga biju. Pa i on nas nije upozorio. Ma javi se. Ma javi se, Slobo. Javi se ti. Javi se ti. Aj, ja ću. Ne, ne, pust. Javi na bezi tamo, pust. Da. Vas iz nas, ajne kleine moment, bitte sen. Bite sen! Neka ženska priča na nemački, ništa ne razumu. Šta hoće? Sad će da vidi šta hoće. Ja? Slušaj. Ja? Pazi, može neka provokacija. Kako jak je ženska, samo da izađemo napolje pa da nas dotepaju. Ja. Tankiše, na ovide ženske. Šta kaže, ženska, provokacija, šta kaže? Jeli, ovaj Džonić, ovaj... Džoni, on se Džonić preziva, Miodrag Džonić, a? Ne znam, od kuda znam, šta kada? Zovu iz urgentnog centra. Šta je bilo? Izboli ga nožem. Je li živ? Živ je. Za sada. Dobro nije završio Dunav sa betonskim nanulama. Co, vidiš bre, nešto razmišljam, pa oni tebe pronašli kod njega u mobilni, ti si bio prvi, po da. More, cuti, mi smo još i dobro prosli. Jebi ga, pa mi bre nikog nismo zajebali ni zaparili. Pa nismo. Nismo. Jao, Evropo, jebem te usta. Do sad sam te bar tesio, ne valja ovo, sranje ono, a ćuti kad me bil, sad sam i batine dobio kompletan utisak. Jeste li bili nas našli? Da, zato i psujem. Od takvi sam i pobegao, kad oni ovde došli. I osjećaju se kao kod kuće. Izneći se mi nostalgiju. Thank you.
Kad ti polazi autobus? Večeras u 10. Pa što žuriš, imaš još vremena. Ne žurim. Ti si baš rešio da ideš, a? Definitivno. Boga mi svaka čast, onaj što je bio pre tebe, nije izdržao ni pola godina. Ti, skoro godinu dana, duplo. Vule. Dete nisam video 11,5 meseci. Živim ko kuće. A uštedeo sam, ne znaš koliko sam uštedeo? Znam. Uštedeo sam, otkud znaš, pa nisam ti rekao. Pa kad god primiš platu tu, odvajaš, brojiš, ovo, pa nisam ćorav je. E, pa onda znaš koliko sam uštedeo. E, i koji biznis da krenem s tim parama? Imam taman toliko koliko da kupim fantomku i pištolj. I da pljačkam banke. I to je nešto za početak. Kakav sam pak štuz ima da uletim u banku u stečaj. I što sam se školovao 15 godina, a? Da budem noćni čuvar u Austro-Ugarsku. More, lepo je govorio moj deda. Sine, ne daj Bože da se zarati. Odmah da pucaš u Nemca, neće da pogrešiš. Tako i meni moj ćale pričao kad nisam teo da učim. Kaj, slušaj li ti, da ti kupim 5-6 ovce, kabanicu i tranzistor, da ti ne bude dosadno. Pa gore kod dedu u planinu. Ne znam ovce da šišam, ne znam ovce da muzem. Uvek sam bio ja ta ovca koju su drugi muzli i šišali. Znaš šta ima novo? Šta? Zašao Johnny iz bolnice. O, ta ima 9 života. Jel, Jaco? Da ostaneš još malo, još neki mesec, a? Možda će nešto da... Ja. Šta će, Vule? Možda će da krene nešto, a? Šta će da krene, Vule? Da dobijem na loto, a? Ma kakvi nema, Vule? Ja da sam znao da se snađem, snašao bi se ja i dole, Vule. Ali neće, ne znam da munem, da gurnem, da sapletem, da podviknem. Ne znam mu ne, znaš, mlađima je lakše. Oni su drčniji, pametniji, snalažljiviji, znaju da viknu, da podviknu, da sapletu, da munu. Mi ne znamo, znaš kako, Vule. Ja i ti smo polovnjaci, Vule. Evropa traži mladu krv. Mi smo polovnjaci. E, evo sad ću da te objasnim ja to stručno, onako, gledaj, građevinski. I ti i ja smo radili na građevinu, Vule. E, pazi se, gledaj. Kaži mi, koliki je prosečni životni vek u Srbiji? Pije, bem, nije, 70 godine ne ide. E, 70 godine, gledaj. Op, 70, evo. Vule, ja i ti smo prošli ovoliko, op. Ostalo nam još ovolicko. I koji biznis plan za ovicko da planiram? Izgleda kad su nas vanzemaljice slali na zemlju. Nisu naučili kako da opstanemo. I znaš šta je najgore, Vule? Da se ponovo rodim, opet bi iste greške pravili. Nije važno odakle dolaziš, nego dokle si stigao. More, ti si, brate, dobro izdržao. Sad će još i državljanstvo da dobiješ i ti si na konju. Ma da. Pao sam ja iz konja i s magarca. Što bre? Šta je bilo? Umrla baba. Umrela ti baba, i bre, Vule. Ne bre, moja baba, bre, umrla ova baba, bre, što sam se ženio s njom. A, Jelena, i bre, pa kako bre, od čega? Od starosti. Valjda. I še mi javim. I šta će sad? Jebe mi, ne znam, sad sam udovac. Ne znam. I sve si joj isplatio? Sve. Sve. Još jedna provera, ostale i papiri. Slušaj, Vule, ja tebi moram nešto da priznam. Varao si me s babom. Živa vatra. Jel jeste? Predao sam molbu za politički azil. I? I rekli mi da idem u pizdu materi. Sam ti rekao ja? Sam ti rekao, nećeš da slušaš. Rekli mi da su u roku od 7 dana spakujem
i da se vratim odakle sam došao, inače će da me deportuju. Kad ti stiče rok? Kad mi stiče, stiče mi tek za 5 dana, nego neću da čekam da me oni steruju, znaš. Ma nek ide u pizdu materinu i Evropa i divni zapad i istok i sve živo. Nego, Vule, znaš šta mi je najžalije? Najžalije mi je, Vule, godinu dana sam proveo ovde, skoro godinu dana, a nisam obišao ni turističke znamenitosti. Nisam obišao ni Šembrun, ni Belvedere, niti sam vidio operu, ništa. Jebi ga, ti si bio u Pečalbu, nisi ti bio na ekskurziju. Nisam probao bečku šnicu, nisam slušao bečki valcer, za malo da probam sahar tortu. Pa što nisi, bre? Pa što nisam, za to što sam budala. Pazi na moj kompjuter da zaboraviš. Neću da ga zaboravim, prodao sam ga. Šta ću da radiš sad kad se vratiš dole? A šta ću da radim? Šta ću da radim? Pempine, ne znam, znaš šta, Pulin. Prvo i prvo. Idem da vidim dete. Znaš, dete nisam vidio dugo, dobro i ženu. Nego znaš kako je, nisam bio dugo tu, nismo baš u najboljim odnosima. Ko zna gde se to majalo? Ima komšije sve da ti ispričaju, ne sekiraj se. Jesi. Sve znaju. E, Pulin, a onda idem pravo da se upišem u stranku. Koju stranu? I bre, Vule, u koju povladajuću. To ti je najbolji prolaz i za posao, i za karijeru, i za par. Pa kad svi Srbi uđu u Evropu, eto i mene snima. Ali ako Bog da, Vule, ovog puta na funkciji. A, pa znači ti si čovjek sa planom, jel? Vule, ti znaš koliko imam pare. Šta misliš, hoće li biti to dovoljno za mito i za korupciju, a? Hoćemo, re, kako neće, naši se za siću prodaju, bre. E, Vule, izvolite. Šta je to? Poklon. Tranzistor. E, da viš da možeš da spavaš uz muziku. Pa bre, nisi trebao da se trošiš u razvoju. Hvala ti, le. Nisi trebao da se trošiš. Dobro, Vule. Nije skupo, jeftin je, kineski, znaš. Dobro. Hvala. E, Vule, a ovde ti je moja adresa i fiksni broj telefona. Znaš, kad budeš dolazio u Srbiju, obavezno da mi se javiš. Pa hoću oni. Ko zna kad ću da dođem u razvoj. Vule, kad bilo? Volao bi da upoznaš mog klinca. I ja bi volao. Pa dobro, i ženu. Znaš kako je. Možda se dote pomirimo, nije ona tako loša. Veruj. Dobro, Vule. Ja sad idem, a ti sad možeš na miru da spavaš, sad je krevet opet samo tvoj. Čekaj, bre. Pa moram da se uverim da si stvarno otišao, Jevi. Srećan put. Šta već, e, ovde ti je orman, tu možeš da staviš posle stvari ovo. Ma šta ti pričam, bre, magu si ti, znači se u sebe!